S obzirom da je u posljednjih nekoliko mjeseci bilo razno raznih priča, kružilo izjava i odnosno pisanje po štampi oko neigranja i na gradskom stadionu i svih tih stvari, ja danas smo sazvali konferenciju za štampu, da vas obavestimo da postoji odluka Fudbalskog saveza Srbije posle pregleda gospodina Mirko Milivoja, komesara za bezbednost, da gradski stadion ispunjava uslove i da mogu se uzdravaju prvenstveni stadion. Ja bih istakao u ovom trenutku, rekao da je jedno veoma relativno kratko vremenskom periodu TKP stadion uspeo da privede stadion namjeni, s obzirom da se kako se stanje nalazio i nije bio pogodan za odigravanje tih utakmica. Ja moram da kažem da do kraja ove godine grad Subotica je izdvojio, odnosno će biti uloženo oko 4 miliona dinara, od toga 2 miliona će dati grad Subotica, 2 miliona će biti iz sopstvenih sredstava JKP stadiona. Moram da kažem nešto više o tome će vam govoriti gospodin Podrobret, da će se do kraja godine rešiti sistem zalivanja, zatim sva osnovna oprema, odnosno koja je potrebna za košenje i sječivanje trave, zatim popravka krova. To je nešto što je grad Subotica obezbedio novac da se reši, sve ostalo je iz sopstvenih sredstava JKP stadiona. Ja bih ovu priliku iskoristio i da se izvinim Atletskom klubu koje mi u ovih meseci i po dana nismo ništa ulagali kad je pitanje njihov rad. S obzirom da mi je bio prioritet da privedemo stadion na ovaj nivo koji treba da bude, nagoveštavam jedan sastanak sa njima da vidimo koje su to osnovne stvari gde mi možemo uredno da pomognemo tom klubu da do kraja godine barem neke osnovne stvari koje budemo ustavni i tako treba da budemo. Mogu reći da zaista jako smo napodno i vredni ovih meseci podara kad smo preuzeli znači sam stadion. Puno posla još ima, znači nisena, ali mogu reći da kompletan znači, stadion je učestvo u gradnjima, što mi jako nabije. Znači, prvi put se pojavljujemo kao jedna jedinstvena firma, gde sam osetio da ljudi međusobno zajedno se rađaju i to je jako pozitivno. Druga, da se napokon stavim kao firma hvala ovom gradu, a ne negativno što se priča isključivo o njemu i to mislim jako radujem. Što se tiče samih ulaganja, puno smo ulagali i uglavnom sopstvena sredstva za sada. Od grada ćemo dobiti sledeće nedelje obezbeđena sredstva. Tu razumijem ulaganja, znači tu se može kupiti sve. Od lopate, metle, do ašova, znači sve kompletno smo mogli kupovati ponovno. Razni atesti su isto ulagane sredstva, ispitivanje gromograne i tako dalje. Morali smo posjedovati deo terena, tu smo isto dosta sredstava izložili. Kupljeni su, videli ste već, i novi golovi. Zatim smo ugraditi novi kamerni sistem koji je tražio, znači, Fudbalski savez. Čak smo izvršili ispitivanje zemljišta u Beogradu, znači, radi sledeće sezone, da bi znali kako da se nego i tako dalje. Biće postavljen telefon internet, znači, u suštini, sve ono što je Fudbalski savez Srbije tražio, nas odnosi inspektor, mi smo se trudili da u što kraćem roku to uspemo da realizujemo. Izvukli smo mreže, znači kanale za kanalisanje, navijača i tako da, i sad u ovom trenutku se upravo radi na stadionu. Znači, u prilike, sopstvenih sredstava smo uložili oko 2 miliona dinara, što je jako puno za nas, jer u ovom trenutku sezona, znate i sada, kupališ nije se loša. Tako da, sva sredstva su tu smo, tipa vikenda koje smo imali neko vreme, tako da svi smo tamo vladali. Ja uvijek kažem da ne treba zaboraviti, jer predstavljeno se ne se stoji samo iz ovog jednog objekta. Mi imamo još 7 naših objekata koji također vape za određena sredstva i za redovno održavanje, tako da i tamo moramo da održamo. Lijepo ste rekao, vi ste u smjestu Gonac, da nismo se bavili sa atletskim klubom, jer to jako država i sljedeće ne moramo obvezno da organizujemo jedan sastanak, jer i oni su deo tog stadiona, jer učestnici na tom stadionu. Što se tiče futbola, tu mislim da smo sve učinili što smo mogli i da kreće ta sezona u subotu i ja pozivam ovim putem sve naše građane da podrže Spartak.
mislim da su ljudi čekali da nadiju za Spartak i da dođe da podrže svoj. Toliko je prike od mene. Što se tiče grada, rekao sam da oni su u Valenciju uložiti, znači Kosta i Posilice, znači bit će tu krov, će se raditi otprilike 1 milion dinara krov, to će samo materijal da se kupi, to će naši radnici isto da saniraju. Posilice smo već uzeli, to ćemo isplatiti sledeće nedelje. Imamo sistem navodnjavanja, to su sve javne nabavke raspisane, oni su već odrađeni, tako da spremni smo sa realizacijom sva tri projekta. Pozdravljam vas ispred kluba Spartak. U proteklom periodu u našoj kući, gradskom stadionu, se definitivno vidi da je došao neko ko je domaćin. Radovi su počeli da se rade, čini mi se, planski organizovano i nas iskustvo kluba jeste da će u neko dogledno vreme, a mi pokazujemo apsolutno strpljenje za ljude iz javnog komunalnog preduzeća stadion, da će u neko dogledno vreme taj stadion dobijati sve neke konačne konture, da će ličiti na ono na što treba da liči i na ono što Subotica kao grad i zaslužuje. Lično smatramo da je u nekom proteklom periodu su propuštene neke šanse da se to mislim na prethodne 3-4 godine, ne od kada je došla ova nova vladajuća struktura, da su propuštene neke šanse da se mnogo više uradi na tom gradskom stadionu, ali jednostavno te prethodne strukture nisu imali ili hrabrost ili volje da to urade, kao što je ova struktura na čelu sa našim gradonačelnikom, gospodinom Maglajem, imala hrabrost i volje i ja mu se u svoje lično ime i u ime kluba Spartak posebno zahvaljujem na naporu koji je učinio da grad Subotica preuzme gradski stadion i da nastavi da gazduje s njim. Dete se rodilo, što bi rekli, grad je preuzeo stadion, postoje neke te porođajne muke, postoje neke problemi, postoje uhodavanje u radu između kluba Spartak i javno-komunalnog preduzeća stadion, ali bitno je da postoji obostrano razumevanje, bitno je da postoji isti cilj, a to je da ustoji na gradskom stadionu budu odgovarajući ne samo za muški fudbalski klub, već i za ženski i u krajnjem slučaju i za atletičare kad krene uređenje njihovih, da kažem, uslova za bavljenje sportom. Spartak ove godine ima ambiciju da postane u Super Ligi, jako smo tome pomladili sastav. Došli su neka subotička deca što je plod rada sa omladinskom školom i u narednom periodu ćemo da nastavimo tako da radimo. Ono što želim da još iskoristimo priliku jeste da pozovem sve subotičane da dođu na Spartak, da plate tu ulaznicu od 200 i nekih dinara koliko nam je košta, jer smo napravili zajednički dogovor da se sve pare koje budu ulazile u kasu, da kažem, od naplate ulaznica ulažu u infrastrukturu i u renoviranje stadiona, tako da će naši navijači i na taj način pomoći i gradu, i klubu, i svima nama da se na ovom stadionu osjećamo što prijatnije. Ja se nadam da ćemo već subotu pokazati jednu dobru igru i ispuniti očekivanja naše publike i da ćemo postići povoljan rezultat protiv Radničkog iz Kragujevca i da ćemo uspešno započeti sezonu. Sledeća stepenica jeste spisivanje tendera za izgradnju reflektora i ja vidjet ćemo kolika će ta cena do kraja biti, ali ja sam nekako optimista i uđen sam da će reflektor biti završen do kraja godine. Ja iskreno mislim da će biti mnogo ranije, ali ne bih sada da proizvom tu neku